Μακθέμπο. Καλέ. Βεβαίω σαν. Я бы сел как и у моя панталона. За что? Когда бы сел сро. И это баш добро. А не может то да сради. Jako mi se sad već kaki? Jel sad već sanjaš kako mi gledamo ceo dan ovaj glupi bluje šta je ova sa većim... sa većim... Volim da se igram bla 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 bla. Hej hej hej, stani stani! Olovo, u redu! Halo, sad mi treba borba. Sad mi treba maliti povlačenje. Ovo je zabolelo, druže, pogledaj, meni nešto ličim, posle sam na ovo. Zašto sam na podu? Nije smešno. Pa šta mi je ovaj lik radi? Okej, da vidim samo nešto da radim. Aaaa, zabole me uši, ti nisi svesan. Ne. Šta li ovo radi? Hej, molim te, izađi iz moje sobe. Šta mi radiš? Šta mi ti radiš? Zaustavi me, tvoja živica. Znači, sad mi treba borba. Sad ću da se igram. Hej, šta to radiš? Zar nisi našem u domu? Ti prijatelj se ne ljutiti jer nema sekund. Alo, šta to? Ajde! Gde si nestao? Šta to pa... Gde si nestao? Vidimo se nazad! Stani! Vidimo se dole. E sad ćeš vidjeti ti svoje. Ne. Ema sad ćeš da vidiš. Hej. Gde si mali? Gde si meli? Gde si moj mali meline? Gde si moj mali meline? Šokantno mi nađeš gde si meline. Hej, gde nestane? Tu sam. Ne, uzela sam ti daljinski. Hej, ololo, jel ti to nosiš moj telefon, pa puštam ja. Ne. Nikad nećeš naći. Ja bi došao u moju najgolju situaciju. Da se tučemo. Ovo je zabolelo, druže. Ajde, toči i bezio. Sad ćeš vidjeti svoje. Toči, aj, šta mi uradi? Šta mi uradi? Oj, majmuni usrani. Dođi ovamo. Sad ćeš vidjeti svoje. Ne, ne,
I want to play them. I'm hungry. This is boring. We're a tough crowd. I want some food. Oh, yeah, it's morning tea time. Yeah! Кстати, Швети. Опять я взял ту... Опять я взял ту говну. Врати мне то одавде. Врати мне то одавде. Vidimo se gore. Ne, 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 ne. No, sad ćeš vidjeti. Kada si pošao? Ne, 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 ne. Vidimo se dole. Hej, zaustavi se. Gle, kako je brz. Ne, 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 ne. Zaustavi se. Zaustavi se. Uuu. Video igre. Au, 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 moje. Nećeš ga videti uopšte. Naš ima je danjski. Naš ima je. Ema, sad ćeš vidjeti. Sad ćemo da se otimamo. Pogodak. Ne, ne, ne. To je moje. Sad ćeš vidjeti. Sad ću ja ti uzmem. Ne! Jesam ti rekao. Sad ću, znači, ovo je moj telefon. Znači, ovo je moj daljinski i nikad više. Nikad više nemoj da si mi uzeo. Znači, to je moja popularnost. Sad ćeš. Znači, ne mogu da vidim. Konačno. Sad ću ja ti uništim život. Hej, hej, stani, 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 zaustavi se, zaustavi se. To je moj telefon. Jesi... Vidimo se, znači, nemoj to da mi diraš. Ako mi ovo diraš, ja ću bukvalno poludati. Alas. Alas. Nećeš. Nikad više. Znači nikad više nemoj da si mi uzeo to. Al želim to. Ne, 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 da si nisi uzeo s mog vesta. Jer ti je jasno? Sad ću da verovatno smanjim, znači ti si najgori, znači sad ćemo da se fajtimo. Ma sad ćeš pijati, svoje, svoje, sa mnoj si, gotov si, nećeš. To, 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 pogodak, pogodak. Ne, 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 ne. Vratit ću ti sad, moj daljinski mali. Moje, bingo, sad sam ti uzeo. Ne, opet mi je uzeo to glupo govno. Vrati mi to, alo. Alo, zaustavi se, zaustavi se, zaustavi se. Vrati mi taj daljinski odmah. Ne želim više da me vidi ovako. Nje, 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 nje. Ej, platila si mi daljinski ovde. Sad ne mogu nikako da ga nađem. Ti ti se da nađeš negdje. Kako nema, brate, jesi... Jesi sakri ovdje negdje? E, konečno. A stani, to je moje! Ne, ne želim, ne želim. A vrati mi to, što ćeš vidjeti svoj... Ne želim! Ne želim da ti uzme to. Sad se plezu s tobom i nikad više. Ti moraš da kažeš da budeš dva sata. A vrati mi to! Ne, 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 ne želim da ti vratim. Ovo je tvoja kazna jer ćeš ići u nas. Znači, bebeo sam, fokusiraj se. Ti uvek moraš da mi daš telefon, a ti samo... Ne mogu da verujem. Ja ovo ne mogu da poverujem. Samo da uzmem ovo odavde. Šta da uzmeš?
A da uzmem neki pištolj da gađem nekog. Koga da gađaš? Ne. Ne, znači neću i vidim bacanje daljinski ovde. Samo da ti pustim još jednu epizodu i to je to. Više, znači više ne. Više ne, znači ovo u meni nema smisla. To je to. Više nema. Znači ovo je moj daljinski. Šta si mi uradio? Hoću samo da nađem ovdje WC, da ja da malo daljinsku da kontroliram stvari. Halo, a gdje vratiš ovo? A hoću samo da ja ne mogu da vjerujem kako ovaj uzima stvar. Alo, vrati mi to, majmune. Vrati mi to. Ne želim da ti vratim. A vrati mi to, molim te, želim da ti... Ja ne mogu da vidim. Vrati mi odmah. Ne može. Stani, znači... Ovo je moj telefon. Ne želim više da ga vidim ovdje. Moj telefon. Stari tik. Odluka za par. Sad ćeš da vidiš svoje. Imam tvoj telefon, ne. Zaustavi se da kohtim. Ne može. Zaustavi se, jako ti kažem to. Zaustavi se. Moram da bacim ovu vece šolju. Ne, presi da baciš ovu vece šolju i rekoham ti. I da bi pojeo. Odvratno, samo nemoj to da mi jedeš. Iako je gadno, ti ćeš te... Ali ja volim da jedem električne stvari. Da, ali samo ako... Joj, ne mogu da je. Ne, vrati! Moj daljinski više. Što prebacio si, izašao si, znači ne mogu da vidim. Ti si mi izašao iz vlog, izašao si iz vlog kanala. Znači sad ću ja ti razvalim glavu koliko si, koliko sam besan. Jao, čovječ. Znači ja ne mogu više ovo da vidim, znači totalno meni ništa ne vjerujem, znači ti si... Najgori lik na celom svijetu. Znači, ja ću te moliti da više ne i to je sve. Ako mi baciš opet taj daljinski, zapamtiti, znači ima da ti razbijem, znači ima da se bojim s tobom. Ako je tripio tu, znači ovdje samo idu u restoran, do uskog distrika i sanje nešto o glupostima, s njih putacima i tako nekako. Ako više to radiš, znači da te pogodim u... EJ! Sad je tvoj kraj. Nisam. Ma šta nisi pogledao ovo? Dođi vamo. Znači, bebe ostavi. Dojmo ne jedin usrani. A debe ostavi to. Samo, sad ću ja ti vratiti to. Ostavi. Ne mogu da velim. Znači, ne mogu da velim.
Brate, samo moram da pustim crtanje. Šta mi ovaj lik radi, čoveče? Čoveče. Gotovo je. Ne, nije, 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 pa što i pustiš ovaj neki jed? Sve nemaju uloge, čoveče, sve su iste. Ne, nije, čoveče, ko je? Znači, ako mi to radiš, ima da ti buk, znači, ti si mi filtrao na moj daljinski. Moje! Hajde, daj mi to, neću, ma. To je moje. Znači, to je moje, ha ha ha. Stavi, stavi! Vrati mi to. To je moje, brate, ne uzima. Hehehehe. Sad ćemo da se otimamo. Hio, stani! Stani! Moje! A zaustavi se! Ne, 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 ne! Stani! Ostavi! Ostavi! Ne može! Ba kako ne može, pogledajte ovo! Ne, opet! Majmo, ti si se mi usrao na moj dan, gledaj ovo, znači ima da li, je potrošio, ne valja, znači puni alarm, znači pun alarm, znači to je moj telefon, la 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 la, ne može više, ostavi, ostavi, ostavi. Ne može, ja sam ti jako pomogao do tebe. To je moje, brate. Stavi, ostavi! Neću ja ti ostavim, neću. Dok gledam crtani, ti mi izluđuješ. Znači ti si moja najgora osoba na celom svetu. Šta mi ovaj lik uradio? Znači ne znam kako sam dostao do ovoga. Konačno. Konačno. E šta ćeš vidjeti svoga boga? Opet si usrao na to govno, ne? Aj, stani, okej, može. Vidi, smrdi. A šta smrdi, slijedi pogled? Ne valja! Gotovo, alarm! Gotovo, alarm! A znaš? Evo, znači... Znači, majmo ne jedan usadni, dođe vamo da ti napijem. Ti i glupi bule! Moj daljinski, usro mi se moj lik. Ne valja! Majmo, šta mi ovaj lik uradi? Brzo, Cipio će se naljutiti. Molim te, pošali me. Hrvim.
I am C-3PO. How may I be of assistance? Okej, da vidiš šta si ti uradio. Znači, bebeo sam i ja smo se otimali daljinski i on mi je usrao na moj daljinski. Šta? Hoće da mi se usrao na moj daljinski. Joj, čovječe, jer će opet da ide, ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem, jer znači, malo smo se borili i otimali. Neću da vidim ni jednu borbu, može. Imamo dogovora. Da više nikad neće se ponaviti. U redu.